Haos ni manje u Šimanovcima. Sinoć u toku proslave Srpske nove godine Miljan Vračević je ušao u sukob sa Markom Smiljićem i potpuno izgubio kontrolu te čak potegao i nož. Ovaj jezivi trenutak su zabeležili kamera, srećom obezbeđenje intervenisalo i uspelo da spreči dalje fizički okršaj. Gledaoci su optužili Vračevića da pokušava da podmiti obezbeđenje kako bi prećutali da je potegao nož. A sada se na meti optužbi našao i Bojan Simić koji je otvoreno zapretio Marku smrću. Kad se bude vratio odavde živ, izaći neće, nema šanse, izjavio Boki. U dvorište Lepi Miće pobesnu zbog ovih događaja dok je Filip Car smirivao situaciju. Jel to zbog ovih pretnje niste vratili MMA još u kuću? Kakvi ološi. Miljan bez konkurencije tu prednjači. Miljan pašće ko kruška, kao i ove Boki što pade. Ređali su se komentari, besni gledalac.